Ostav taj mobitel goda kuda ideš. Odesta ima. Vidi, odgovorio sam ti na chat. Jesi li gladan, hajmo otići negdje jest. No i okej, rane, kasnije ćemo jest. Hajmo naći film da gledamo. Sinoć smo se dogovorili da ćemo gledati film. Vaš. Joj, brate, hajmo negdje drugo. Uvodi internet, slavno, mogu normalno da se dopisujem da igram igrice. Aha, može, ako će biti bolji internet. Ja imam isto problema kao i ti. Vidim Oktarka. A jel to onaj futbaler? Jeste, samo što više ne trenira. A šteta. E, Fare, zašto si prestao trenirat futbal? I zašto? Zato što sam stala na telefon, kompjuter. Nemam vremena, ali sreća pa sam poznao jednog druga iz Rusije. On je prava raja. Stalno se dopisujemo na chatu. No. A trebao si ostati trenirat. Jao! Šta je bilo? Zaborao smo na derbi. Oh, fuck. Prvi je rezultat. Završili su 2-2. A nije vezi, pregledat ćemo kod mojoj kući snimak. A nije to, nego mi žao što smo propustili tu. Jao, šta ćeš? Šta ima? Da vam trebam na čat napisati da mi odgovorite? Ne treba. Ništa, vala, sjedimo, igramo, tako, ko tebi? Ma, meni je danas ekstra dan. Upadao sam ovu djevojku, čitav dan sam s njom. Šetali smo, išli smo, jeli, bili smo na derbiju. Odi ja sad kući, jest, malo odmarti. Meni svaki dan isti. Pa mi ništa čitav dan nismo jeli. Ja. Pa mi. Delicious.